Kako je vaše mišljenje o Sapintu? O Sapintu? Da. Gledajte, na osnovu, ja njega ne poznajem, na osnovu igara koje je Crvena zvezda prikazala, ja mislim da je to jako skromno. Da Crvena zvezda je imala 1001 bolji izbor i da se kaže ovako: slušaj čoveče, jel voliš Zvezdu? Volim. Ne možemo da ti damo, možda ti damo 500 eura platu, sedećeš tu, ali šta je bitno? Ceo dan da sediš na stadionu. Da li vi znate da sam ja, dok sam bio trener Crvene zvezde, instalirao krevet u svoju kancelariju? Nisam išao kući, nego sam tu po jedan sendvič, trening prepodne, trening popodne, individualni rad i odeš uveče kući. Ovi danas hoće da budu treneri sa sat i po treninga i onda se čudi što igrač ne zna da mu centrira, što nema šuta na gol, sve to. Fudbal, trener, to je jedan ogroman rad, entuzijazam. Ako ti dođeš samo da pokupiš lovu, pa idi u Katar, idi dole u Saudiju, idi uzmi lovu. Ti Portugalci su namazani svim bojama, svuda ih ima. I svi su kao Brazilci Santos, tako se prizivaju. Ne možeš da ih provališ ko je pravi, ko je falš. Paulo Santos, Fernando Santos. Ma svi su, da vam kažem. Jedno ne mogu da falsifikuju Pelea. Jer svako zna. Ronalda ima koliko hoćeš. Ako nije Ronaldo, Ronaldinho. Da. Ima, i to prolazi, to pije vodu.